I poslednji raport odavde, sad ću da hvalim. Boban Tolić je održao reč. Rekao je da će se i ova naša istočna strana Keja sređivati i zasađen je drvored i to sam već pokazao. E sad ona zapadna strana, o kojoj sam rekao sve što sam mislio, gde su i one, kako ih je zvao ova ekološka zgrade, Keja je počeo da se radi i evo ovo što je dobro. Pogledajte, drvored je stigao do Bistrice, što treba zdušno pohvaliti. Svaka čast gospodinu Toliću, njegovim saradnicima, ali i ovim radnicima koji to rade. Što je dobro? Dobro je